Za 2014. godinu zaposleni u Niškoj kulturi primit će 10,5 plata. Tvrde da im je polovina zarade zakinuta još u septembru prošle godine, a da ove nisu dobili drugi deo zarade za novembar. Mi ćemo sada, ne znamo koliko ćemo da primimo, ali neke informacije su da ćemo primiti umanjenje pored onih 10%, još 20%. Tako da ćemo primiti verovatno 5, 6, 7 hiljada dinara drugi deo novembarske zarade. Ipak nadaju se da će problem rešiti razgovorima sa nadležnim institucijama. Ukoliko se rešenje ne pronađe, možda će posle Božića preći na neke radikalnije mere. Uključit ćemo tužilaštvo, uključit ćemo financije, inspekciju finansijsku, pa ćemo da vidimo na šta će i koliko da izađe ovo. Ako se budu oglasili, što se ja nadam da ćemo, nadam se da ćemo dospeti do njih, razgovarat ćemo i vidjet ćemo dok ćemo da dođemo sa razgovorima. U Nišu ima 9 ustanova kulture. Gradonačelnik Niša tvrdi da će samo 4 ustanove imati problem sa platama jer su mase za zarade preobijene, dok je Niški kulturni centar iz svojih sredstava uspeo da obezbedi novac koji će zaposlenima biti isplaćen. Ostalima će, kaže Zoran Perišić, za ostatak u isplati biti nadoknađen posle Božića. U gradu sa 37.000 nezaposlenih, vi koji dobijate dve plate mesečno, dve polovine plate, garantovano, malta ne po sistemu, radili, ne radili, pitajte građane Niša šta misle o vašem štrajku. U niškim kulturnim ustanovama zaposleno je više od 400 ljudi, a prosečna plata na nivou Srbije je oko 34.000 dinara. Sa 440 zaposlenih u kulturi, ovaj grad zaslužuje bolju kulturu, više kulturnih manifestacija i kvalitetnije kulturne manifestacije. S druge strane, u sindikatima zaposlenih u kulturi tvrde da ta oblast nije dovoljno sagledana ni u gradu ni na nivou Srbije, jer se iz budžeta za ovu oblast izdvaja svega 0,65% novca.